Saksija ciklama. Odluka me teška čeka i na um stalno pada. Koji cvet, mila moja, da ti poklonim? Da krasi tvoju od grožđenog slada mirisnu lepotu. Lepotu koja se u bistroj vodi kao biser srebrno presijava i mom srcu daje vatrenu ljubavnu žar i toplotu. Koji cvet da ti darujem? Da li žut ili beo? Da ne pomisliš da te uspavanim vetrom želim da obučem u venčanicu belu i da te skrivam pod tajanstvenim, prozirnim i laganim svadbenim velom. Ne želim da pomisliš da na kolenima prosim dušu tvoju kao nepozvan gost i da kradem tvoju devojačku nevinost. Dolazim do cvećare na kraju grada. Prodavačica Ljupka. Vidim da je iskusni provodadžija. Pita me odmah koje su mi namere i povod da cvet kupim i poklonim. Da li je u pitanju prijateljstvo, poštovanje ili je možda velika ljubav i strast i srca osvajanje? Da li je moja draga možda ostavljena, ljubomorna, razočarana ili, ne daj Bože, ružnom rečju povređena? Znam zašto me pita. Da u izboru cveta ne pogrešim i sebi snažan šamar ne udarim i da u ljubavi nepresušnoj načisto ne izgorim. U mnoštvu buketa hrizantema, ruža i tulipana razmišljam o tebi. Znam da me čekaš, da si sama. Zato prstom pokazujem i biram saksiju ciklama. Ne želim da ti srce slamam, da razočarana budeš kada buket uvene i mirisom svojim prestane da te bajno očarava. Poželim često da sam omiljena boja tvog milog pogleda, vrela usna nezaboravnog poljupca, najlepši miris tvog čvrstog zagrljaja i spokoja, u kom mi telo brzo od požude malaksava. Želim, mila moja, da budem stabljika tvog cveta purpurna, koja se ni u bolu, ni u tuzi lako ne slama. Da mogu biti barem voda kojom zalivaš saksiju ciklama, voda koja je istrajna i nepresušna, ili da mogu biti razgranata ljubav što carstvom tvoje nežnosti moćno vlada. Poželim da sam usidrena lađa tek što je luku pristigla, umorna sa puta, sa istoka, puna retkih mirođija i začina. Poželim da ti tvoje srce pričama očaram i u hvalisanju besedim o preživelim olujnim noćima, o borbi sa bezglavim nemanima i morskim sirena povicima. Da ti pričam o susretu sa ukletim senkama letećih Holanđanina, broda, čije ime je u besmrtnosti kao kletva večno urezana. I gle čuda, saksija ciklama u sjajni šareni papir umotana, u cvećari na kraju grada, iznenada, tiho i polako tvojim glasom progovara. Pitam se šta li je to, čudo ili iluzija? I tad mi na pitanje kao da znaš, polako, tiho odgovaraš i poručuješ. Hvala ti ljubavi jedina, moj vitezu nedosanjanih ideala, na izboru nežnih reči i cvetova. Ti, moj ratniče protiv vetrenjača, bedemu moj koji me čuva od tuge i plača, Cezaru ratničkih legija osvajača, svetli i čudesni maču izvađeni iz kamena. Moj voljeni Eskalibure, moja večna zaštito, kova najjača. Željko Benjamin Montijas.